Poigraj se, mama, sa mnom. Stalno radiš nešto. Zašto mene ostavljaš, izbegavaš vešto? Poigraj se, mama, sa mnom, nemoj da sam tužan. Ostavi tu krpu, vidiš da ti ruke pružam. Znaš da si već propustila korake mi prve, bitnije su tada bile ispod stola mrve. Hajde da se glupiramo, danas ceo dan. Imaćeš, znaj, vremena kad utonem u san. I taj ručak što mi kuvaš, ne moraš mi dati. Ne treba da gubiš vreme, spremi samo tati. Pusti, mama, sudove, nemoj stalno prati. Želim da se golicamo, trebaš mi, to shvati. Ništa meni neće biti od malo prašine i taj veš neopeglani, nemoj da te brine. Želim s tobom da provedem i dane i noći. Kad porastem, mama, znaj, tad ja neću moći. Neću više ja da slušam da se nešto mora. Dođi sa mnom da se igraš. Nema izgovora.